Ćao, danas ću vam pokazati kako dobiti besplatne obukse. Ima jedno 4 načina do 5, pa ajmo da krenemo u video. E, dobro, prvi način je da da odete na Google Play prodavnicu ili App Store i ukucate Free Robux Apps. Evo, poručujem vam ovu ovdje aplikaciju. Vrano će biti i link, znači, i onda zarađujete obukse. Nemojte da uzmete jedan obuks, uzmite 5. Zato što obuks može da vas banuje kad imate jedan. Zato vam preporučujem da uzmete 5, jako se teško zarađuju, ali vredi. Možete kad tad i da skupite za neki vaš item i da napravite pro avatar, ali eto, vi bukvalno to možete za besplatno što ćete igrati igricu. Relativno za jedan Robux trebate da igrate sat vremena, mislim, tu igricu. Tako da imate link u opisu, imate vratno link u opisu, imate sliku, instalirajte je i probate. E sada, drugi način je da ovako odete, kada vam objasnim, da odete na YouTube i ukucate Free Robux giveaway. Ali nemojte da ulazite na neke live-ove, jer su sve to skemovi. I tako, kad oni imaju Free Robux giveaway-eve, vi se joinate i možda vinate. Znači, to vam je faktički neki način da vam objasnim ja sve. I to je manje više to. E sada, to je drugi način, znači odete na taj giveaway, a sad sam gledao i ne isplati se, su samo oni popularni giveaway-evi, oni scam, koji vam ne daju obukse, tako da pokušajte da nađete, teško je, ali pokušajte. E sada, kao što vidite, ovako, treći način, došli smo i do trećeg, je, po meni jedan od onako načina je stavljate ovu aplikaciju koju će vam biti na ekranu ili neku drugu, ali ovo je, znam, provereno je da nije scam. E sada, u ovoj aplikaciji možete da dobijete besplatne gift kartice, trebate da radite razne zadatke i sve, i kad dobijete besplatnu gift karticu možete da dobijete 10.000 obuksa i sve. Što se jako isplati, je 1.000 obuksa je jako dobro. Tako da, to mi je najbolji način, jer se treba oko 10 sati da budete u toj aplikaciji da bi dobili 10 dolara. Ja to nisam, i kad dobijete 10 dolara, ja to nisam radio, vi ćete, ljudi, moći da uzmete gift karticu od 1.000 obuksa, to je 10 dolara i dobit ćete 1.000 obuksa. To je treći način, idemo na četvrti, pa možda i na peti. E sada, peti način vam je da pitate nekog drugara koji ima puno obuksa da vam da. Nemo da vam bude najbolj drug, pitaj da li morate da znate da li on dobog srca ili je loš drug. Ako je loš drug, nema šanse da vam da. Obuksa koji je dobog srca, daće vam obukse. E sada, nemojte to da vam govorite. Tako da, to su svi načini kako dobiti besplatne obukse. Četvrti način će vam najviše verovatno doneti ili najmanje obuksa. Znači, zavisi. Odete na kompjuter, ovo je samo za kompjuter player, i napravite igricu. AFK please donate for my dream item. I onda odete na neke društvene mreže i promovišete igricu. I restreamujete je na YouTube-u. Ja ne mogu, ja sam napravio. Stavit ću link u opisu, a i onda vam ljudi donatuju Robux. E sada, nazovite AFK game, please donate for my dream item i recite koji vam je dream item. E onda će vam ljudi donatati Robuxe. E sada, problem je to što morate da napravite, imate tutoriali na YouTube-u, jako je lako. Treba vam dobar kompjuter da istavljate Robux u ljudi i sve. Veoma je lako. Tako da, to je to. Nadam se vi da ćete uživati. Napravite tu igricu i samo se valjate u palama. AFK game, znači u opisu morate da stavite AFK when somebody, AFK unit somebody donate 30k robux. I onda će vam neko donatiti 30.000 robuxa.
I onda, kada neko donete 30.000 robuxa, vi ćete ih imati, a vi nećete više biti AFK. Sve to imate dalje na YouTube-u. Ako vam je neki od ovih načina upalio ili pomogao ili vam se svidio video, hvala vam što ste potrošili par minuta na ovaj video. Znam da vam je bilo zadovoljstvo i to veliko. Izvinite ako ste čuli kišu u pozadini, pada. Tako da, like, share, subscribe, mi se vidimo u nekom od sljedećih i radite ove načine za besplatne robuxe. Ćao!